Javno komunalno preduzeće Naisus instaliralo je uređaje najnovije generacije za detekciju kvarova na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži, čime će se smanjiti gubici u sistemu, a građanima omogućiti još stabilnije vodosnabdevanje, izjavio je na prezentaciji opreme direktor vodovoda Dejan Andrejević. Danas smo prisustvovali prezentaciji jedne od najmodernijih svetskih oprema za detekciju kvarova na vodovodnoj mreži. Neko će pitati da li je to ono što je potrebno Nišu, da li je potrebno da Niš bude lider i da bude prvi u Srbiji, da bude ispred Beograda i ispred Novog Sada, da li je neumesno poređenje sa Londonom, Štokholmom, sa Dubajem. Ne bih želeo da niko to zloupotrebi, ali da, danas ta oprema koja je tamo je dokazana i funkcioniše, postoji u Nišu i funkcionisaće na dobrobit Nišlija, na dobrobit Niškog vodovodnog sistema i ne samo nas, nego i drugih vodovoda u Srbiji. Mi sada možemo izvršiti uslugu i za treća lica. U opremu, u javnom komunalnom preduzeću Naisus i u taj sistem nije ulagano desetinama godina. Ta oprema nam je zato potrebna da bih mogli na kvalitetan način da detektujemo kvarove i povećamo kvalitet naših usluga prema krajnjem potrošaču. Oprema je proizvedena u švajcarskoj firmi Gutermann, a takvim logerima kojima se evidentira curenje sa permanentnim očitavanjem pokriveni su Peking, Dubai i London. Oprema ima nekoliko veoma posebnih funkcija, tako što se postavlja direktno na ventil i na taj način preko noći ta oprema snima kakva su curenja, da li su curenja prisutna. Ta oprema se nakon toga trajno postavlja i na taj način može stalno da šalje podatke nazad na server i da se na taj način pregledava. Naisus je za sada obezbedio 6 logera koji su već pronašli nekoliko kvarova, koji, kako kažu, u ovom preduzeću nisu mogli biti otkriveni starom opremom. Cena logera šuma je oko 890.000 dinara bez PDV-a. Pored logera šuma, Naisus je obezbedio i korelator koji omogućava rad na cevi F500 na deonici od 1,5 km, kao i kameru za video inspekciju kanalizacione mreže.